Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video. S obzirom da nemam mnogo memorije, nikako da stignem da isprebacujem neke kratke video snimke od onoga kad vam snimam haul vlogove. Nisam još ništa prebacila tu laptop, zato mi se svaki dan sve više smanjuje kapacitet memorije kad hoću da sedem da vam snimam neki duži video, a s obzirom da je ovo vaš najomiljeniji video i video koji je uvijek najduži na mom kanalu, mislim da već znate šta je, da su to MTC. Gledajući, uopšte nisam čak ni propratila na prethodnom videu da li je bilo za maj i jun, pa je sad ovo samo za jul, ili je bilo za april i maj, pa je sad ovo jun i jul, apsolutno ne znam, to ću već vidjeti u naslovu, jer ću do tad naravno da pogledam prethodni naslov videa, ali u svakom slučaju, ajde da krenemo, zato što koliko god da sam se ja opet strudila u jednom trenutku da nasložim sve kako treba, da ništa ne bude ovako nabacano, to nije uspjelo da se desi, jer mi u jednom trenutku ponestalo prostora u ovom paketu, kutiji, kako god, tako da je sve opet završilo ovako. I ja ne znam kako ću trebalo da uzmem možda džak jedan u koji ću da ubacujem đubre, ali to sam se malo presetila sad kad sam sela, apsolutno se nisam setila. No nebitno, nešto ću da bacam ovde u moju kantu koja mi stoji ispod stola, nešto ću da bacam ovde na tepih, to što je lagano, što nije lako lomljivo. Tako da, ajde da krenemo. Potrošila sam ove soft papirne maramice iz DM-a. Znate da stalno kupujem ove njihove papirne maramice. One su, čini mi se, četvoroslojne. I da, četiri sloja ima i 100 komada unutra. Premekane su, prekvalitetne. I uvek imam na stolu ovo pakovanje. One su negde uvek ispod 200 dinara. Tako da imaju prelepe dizajne svaki put. Ja svaki put uzmem neke različite, tako da, eto, ove su možda čak i jedne koje su mi se najviše svidele i generalno gledam da sačuvam ove kutije, jer kad budem imala neku posebnu policu na kojoj ću da držim apsolutno samo te neke roze detalje koje će da mi se uklapaju u cijel ambijent, držat ću i ove kutije, tako da to je to, imate ih i sada u DM-u, mislim konkretno ovaj dezen, videla sam, jako sam ja kupila to pre, ne znam, par meseci, više se ni ne sećam. Sljedeće što sam potrošila je Color Catcher, ovaj plastični, ja mislim da je ovo originalni Color Catcher, da su sve ono drugi kao, ne znam, onaj Dank Mint i od kog baš je proizvođača ima, ne znam da li Lili ima neki njihov, uglavnom ima 20 komada unutra, ovo je veće pakovanje, znam da ima i ono i od 10. Odlična stvar i čak ovi papirići jako lepo mirišu, tako da eto to je to, ne znam, platila sam možda nekih 220 dinara u Trnavi, znam da sam videla da je u Tempu i u Rodi bio na akciji 200, tako da ću da dokupim, ovo eto za sad trajalo mi je jako dugo jer generalno ja ovo slabo koristim, uvek odvajam beli ili šareni veš, međutim kad nešto novo ubacim, ja se da ja to prvo properem na ruke, ali za svaki slučaj ne znam da li će i sljedeće pranje da pusti možda boju, pa da ne bi pustilo na neku drugu možda svetliju stvar, ako perem nešto sivo sa nečim crnim ili crvenim ili tako, onda ubacim ovaj papir, eto da budem sigurna. Dalje Venus Sensitive brijači, znate da njih koristim, pa ja ne znam da li dve godine već, možda malo manje, ali definitivno moji omiljeni brijači. Čini mi se da sam videla da su sad u demo na akciji, međutim ja sam uzela, bila poslednji put u Tempu, bili su 450 dinara ili 460, u demo su vam 580, tako da opet nije ni to baš mala razlika. Zatim ova kao spužvica, sunđer za tuširanje, kupanje, kako god, baš mi se raspala, tako da sam jutro uzela novu, ovu ću da bacim. Zatim nešto što mi je dugo stajalo, ja ne znam da li ovo, u stvari ima još uvijek u demo, samo što su oni promenili dizajn potpuno, čak i oblik ove bočice, ovo je bio onaj sprej za volumen kose, znači koji naprskate na teme i onda tu
kao imate volumen, međutim, meni se ovo nikad nije dopalo s tog razloga, ovo je jačina 4 i ako naprskate tu na teme, nekako vam se onako skori i baš bude katastrofa, ne znam, kao da ste stavili jaje na koren kose, zato mi se nije svidelo, tako da, mislim, nije imalo silikona, ajde kažemo, još uvek prelepo miriše, međutim, evo koliko je ostalo, meni je ovo zaista neupotrebljivo, tako da ću da ga bacim, u svakom slučaju, istekao mu je rok, verujem da kosi ništa ne bi moglo da se desi, ali svejedno nije mi potrebno, zato ću i da ga bacim. Kao i ovaj sprej, ne znam da li se sećate iz DM-a, ovo je bilo kao tirkizno plavo pakovanje sa školjkama, s morskim zvezdama i to, ja sam foliju skinula, ostalo mi je ovo bukvalno ovoliko pola. Ovo je kao ona slana voda za kosu da vam pravi kao one mokre lokne, jako lepo miriše na breskvu i dalje se osjeća. Međutim, meni je ovo stajalo u torbi koju sam ja, da vidim šta piše, da, važilo do 2017. A ja mislim da sam ja tipa otišla posljednji put na bazene, ne znam, verovatno tad 2017. Mi se čini da sam nešto pre toga možda i kupila ovo. Apsolutno se više ni ne sjećam, znam da sam prskala to samo na bazenima. I nisam uspela da potrošim jer ja nisam toliko dugo išla, da sam išla na more i da sam bila na moru 10-15 dana, sigurno bih ovo potrošila. Tako da, to je to. Da li se sećam kakav je efekat davao kosi? Pa baš i ne, moja kosa je svakako kovrđava. Tako da, šta znam, mislim da ovo i dalje ima u DM-u, samo u nekom drugom obliku, ako budem videla kako sad izgleda konkretno ova kao slana voda za lokne, vidjet ću ovaj da vam ubacim sliku. Zatim, nešto što mi je stvarno bio veliki favorit jeste ovaj kao body mist iz DM-a sa zlatnim sjajem. Dakle, ja znam da sam ovo dobila od devojke, mislim se zove Marija, koja radi u DM-u. Meni devojke iz DM-a često poklanjaju na kasi, zato što dok nam je DM bio tu na aerodromu, ja mislim da nema dana da ja nisam išla, nekad i po 2-3 puta dnevno, tako da sve smo se već znale i uvijek su mi to davale, kad god imaju nešto, recimo što one mogu da zadrže za sebe, davale su meni. I ja sam ovo tek sad potrošila jer sam se baš trudila da ovo leto prskam, nekako mi je bio super fazon. Umjesto parfema, ovo miriše na breskvu, mislim, bar ja tako mislim. Piše da ima efekat hlađenja, što i jeste tačno. Ne piše na šta miriše, ali po mom tom nekom, da kažemo, osjećaju, mirisalo je na breskvu. Prelepe zlate šljokice je imalo. Ovo je sad promenjeno u drugom opakovanju. Iz one linije, ja mislim, narandžaste neke, čini mi se. I mislim da je oko 300 dinara. Sada da li ima isti ovakav sjaj, to ne znam. Ali, eto, preslatka mi je ova bočica. I mislim da ću da je zadržim, pa makar presipala Asepsol unutra kad mi treba za prskanje. Zato što sam potrošila Bekulinu kupka za bebe. Ovo je ona 400 ml. Ja sam njom prala četkice i sunđer za šminkanjem. Dokupila sam novu. Ovo mi je odlično, blago, lepo opere. Tako da ne znam šta bih vam još rekla. Ne znam kako je za bebe. Ali što se tiče ovako upotrebe, čak sam se par puta i kupala njom i super mi je. Apsolutno ne iritira, ništa mi nije nešto da kažem da mi nije prijalo. Sljedeće što imam, što je također stalo dugo u kupatilu, ja sam to koristila eto, kad mi je zatrebalo, mada ja lakove za kosu generalno ne koristim. Ovome su također promijenili pakovanje 500 puta. Ovo je Velnea iz Lilija lak za kosu, jačina 4. Ovo znam da je jako lepo mirisalo i dobro učvršćivalo kosu, ali ne onako da vam napravi kao da vam se kosa ne pomera, kao da je tako fiksirana. Tako da, eto, volila sam ovaj lak, bio i čak i jeftin, ne znam, možda nekih 250 dinara. Vrlo malo je ostalo, tako da to niko ne koristi. Moja mama ima neki drugi, moja sestra ne koristi, tako da sam rešila da bacim, jer kao što sam vam rekla u prethodnom vlogu, oslobađala sam prostor dosta za neku drugu kozmetiku i rešavala sam se tih nekih tako stvari koje apsolutno, znači, nemaju nikakvu upotrebu. Sljedeće su dva Denk Mint osveživača za prostor. U posljednje vrijeme nešto stalno kupujemo. Ove, treći mi nije tu, završio verovatno u džubretu.
Jer, ne znam ni ja što iskreno da vam kažem, ja sam kupila onaj Airwick na dopunu, on mi se više svidio zato što prosto ne morate sami da idete da prskate i nekako mi se više to osjećalo u vazduhu, tako da evo ga ovdje, mislim da je bio sa magnolijom, moj omiljeni miris, tako da ću da dokupim samo ovu dopunu i da stavim onaj aparat, mnogo mi je praktičnije, bolje, lepši je miris, više se osjeća, tako da... Eto, to je to što se tiče osveživača prostora. Ja sve idem onako zbrda zdola, međutim, gledam da što pre pređem. Dakle, ovdje imamo dva sapuna, oba su ova Rose Safeguard. Dugo nisam mogla nigde da nađem, ni u Tempu, ni u metrou, ni u Liliju, nigde apsolutno nije bio onaj klasičan Safeguard ili onaj zeleni sa... aloe verom i jedino sam u DM-u našla ove roze, tako da sam eto, uzela taj. Lepo miriše, međutim više mi se sviđaju zeleni i beli, iz tog razloga zato što se ovaj nekako mnogo se omekša i ne znam kako da vam opišem, pravi se onako grozno, što ja ne volim iskreno kod sapuna i zbog čega sam konkretno počela da kupujem Safeguard stalno, zato što mi je bio dobar, uvek ostane onako tvrd, ne mrljavi se, ne lomi se i to. Ovaj Rose konkretno je to radio, tako da ne znam da li ću opet da ga kupim. Videla sam jutro u DM-u da su dobili onaj klasičan beli, tako da ću vrlo verovatno pre njega da uzmem. Zatim aeroseptik ovaj, za dezinfekciju iz Lilija. Dugo ga nije bilo u Liliju, onda su ga opet ubacili. Tako da to je to. Mislim da to je jedino što sam ubacila od svih dezinfekcionih sredstava zato što držim po svim nekim malim bočicama u tašni, na stolu, kod ulaznih vrata i generalno svuda po kući gde momentalno nešto treba da se dezinfikuje. Zato nisam htjela da ubacujem sad ovako, eto, prosto da vidite taj koji je odličan zaista za sve i svašta. Zatim ovdje sam ja neke sitnije stvari ubacila u ovu kuticu. Mislim da mi nisu sve tu, ali ajde. Potrošila sam dva testera od Effaclar Duo Plus kreme. Ne znam da mi je treća, znam da sam imala tri. Verovatno sam tu bacila. Zaboravila sam da ubacim. Međutim, znate da je to ona krema koju uvijek koristim. Ovo mi je devojka iz apoteke dala dok krema ne bude na akciji. Čisto da imam šta da mažem. I hvala joj puno. Zaista nikad nisam naletala na nekog koji je bio toliko ljubazan. Tako da, to je to. Zatim, Essence, ovaj booster za trepavice. Znam da ga i sad ima u Liliju i DM-u, cena mu je nekde oko 300 dinara, mirisao mi je jako lepo, lepo mi izlačio trepavice, međutim ja sam kupila opet onaj Evelyn, tako da ovaj vrlo verovatno ću kupiti nekom drugom prilikom, sad malo hoću da se vratim na onaj. I potrošila sam Maybelline Fit Me korektor, mislim da je ovo bio nijansi 20, da. Konačno sam ga istrošila, tako da i on ide u đubre. I pišite mi dole u komentarima koje korektore vi konkretno koristite. Na kursu smo probali jako dosta različitih nekih korektora, međutim, neki od tih sam već i koristila, tako da, da kažem, nije mi to bilo ništa novo, nisam našla ništa još uvek što me, ajde da kažem, fasciniralo, pa da bi ga kupila za sebe, tako da me zanima baš dosta vaše mišljenje, pa mi pišite dole u komentarima. Zatim, ovdje su mi trenutno dvije ove maskice. Ova je bila, čini mi se, zelena, neka, ne znam apsolutno sa čime. Ova je... ne znam, ova je bila neka bela, čini mi se, vidim da ima pantenol, međutim sad ništa ovako ne mogu da pročitam na ovom pakovanju. Odlične su mi bile, ja ovo koristila sam tako što prije pranja samo kosu naprskam vodom i stavim masku naravno na dužinu kose i tako držim u onoj kapi pa nekih možda pola sata i nakon toga operem kosu i bilo mi je fenomenalno zaista, tako da su super. Ovo su one maske koje mi je Sanja poslala iz Nemačke, znam da od te četiri koje mi je poslala dve sam videla da ima u DM-u i Liliju, tako da možete da ih pronađete tamo, čini mi se da su nekih možda stotinak dinara. Zatim potrošila sam Carefree ove dnevne uloške.
bili su okej, međutim ja iskreno mnogo više volim naturela, tako da diskret isto jako volim, međutim diskret me samo nervira što nemaju, nisu spakovani u onoj kesici koju možete da ponesete, da stavite u tašnu ili u neseser, tako da mi je to jedina zamerka, inače generalno volim diskret. Zatim potrošila sam ovu mivalicu za lice sa ružom, dušu sam ju iscedila i verovali vi ili ne, nisam je isekla, jedva sam čekala nešto da je potrošim, samo iz tog razloga zato što mi miris apsolutno nije prijao, tako da, eto, mislim da je više neću kupovati, mislim da ima neka druga iz ove linije sa zelenim čajem, ali razmislit ću o tome, prosto ima mnogo drugih umivalica koje planiram da probam. Zatim potrošila sam Freemanov ovaj peeling za lice, meni ovo jako dugo traje, stvarno isplativo je, uvijek ga uzmem kad je na akciji, ne znam, tih, pa 550 dinara, možda i manje, odličan je, apsolutno, nemam ni jednu zamjerku za ovaj proizvod i sigurno ću ga uvijek kupovati ukoliko ne probam među vremenu nešto drugo. Zatim meni se ovdje definitivno nešto ispolivalo, jako mi je žao zato što su ovo još jedne one maramice, jedina crna kutija koju sam pronašla s ovim maramicama i koja je bila jako lepa, i prošli put sam tražila da uzmem neke crne jer nam je tamo u kući u sobi sve nešto sivo i crno. Ja kad sam došla, ja sam tako to izdekorisala zato što mi se tako sviđa. A opet sam gledala da ne ubacujem neke detalje, roze ili nešto, da ne bude sad kao da je samo moja soba, pa sam gledala, eto, crno i sivo volimo i jedno i drugo, pa sam zbog toga, eto, izabrala te dve boje da nam dekoracija u sobi bude. Tako da, to je to što se toga tiče. To su isto one maravnice koje sam malo prepokazala, samo drugi dezen. Potrošila sam i ovaj parfem za kosu iz DM-a. Mislim da vam je trenutno na akciji 250 dinara, ako se ne varam. Odličan je, stvarno prelepo miriše. Ja mislim da sam dve bočice ovog potrošila. Sad imam neki iz Lilija i iskreno ne znam. Sviđa mi se miris jednog i drugog. Tako da ne vidim neku razliku. Iskreno, mislim da jedan i drugi imaju po 100 ml. Samo što je to razlika u cijeni, ovaj puna cijena 350, ona iz Lilija je 220. Zatim potrošila sam veleno mleko za tijelo sa cimetom i džumbirom. Mnogo mi se svidjelo ovo mleko, fenomenalno je mirisalo i na odeći se zadržavao miris itekako. I ne znam, jedino mi je mana bila to što moju kožu nije nešto mnogo hidrirao, iskreno, ko nema suvu kožu, ko ima potpuno normalnu, mislim da mu je ovo idealno, pogotovo za ove letnje dane, zato što je tako lagano, iskreno ne znam da li ovo još uvijek ima u Liliju, nisam obratila pažnje pošto je bilo limited edition, nadam se da ga još uvijek ima, tako da ukoliko niste probali, probajte obavezno, 400 ml dobijete za 250 dinara, tako da mislim da se ovo zaista isplati. Zatim potrošila sam kao stik od kokosa, ovo mi se jako svidjelo, prelep je miris, međutim ja sam ovo baš brzo nešto potrošila, tako da da li ću to kupim ponovo, da, naravno da hoću, jako je lepo od njegovo, prelepo miriše, tako da ne znam šta bih vam rekla, volim Dav dezodoranse, volim kokos, tako da to bi bilo to. Zatim bacam ovu turpiju za pete, imam i drugu, onu roze koja je još uvijek u funkciji, ova je potpuno izgubila jačinu tako da ništa ne radi i zbog toga je bacam, inače volim ove balene turpije za pete. Zatim potrošila sam ovu Avonovu kupku za intimnu negu. Jedino što mi se ovdje ne sviđa je miris, međutim ona je onako vrlo blaga i nežna, tako da nema nikakve iritacije, čini mi se da je uvijek negdje oko 200-300 dinara, a ima, sad ću da vam kažem koliko mililitara, 300 mililitara, tako da mislim da je to isplativo potpuno. Zatim ovdje brdo ovih sitnih stvari. Evo ga još jedan safeguard, dakle o ovom zelenom sam vam pričala, on mi je bolji od onog roze, a i lepše mi miriše, tako da to je to.
Da vidim da li ovde imam još, ovo su sve neke krupnije stvari. Imam još jedan sapun, ovo je Dove Beauty Cream, čini mi se, Beauty Cream Bar. Ovo je običan onaj kao sa nekim puderastim mirisom. E sad ovako, potrošila sam Garnier ovu masku za okoločno područje. Da li mi se svidela? Pa jeste, miris joj nije neki na kokos, ali bila mi je potpuno okej. Zatim Clinique tuperi, oni veliki, ovi su bili sa arganom i svideli su mi se, definitivno ću ih kupiti i ponovo, baš su bili mekani, onako, prijeli su mi. Zatim ovo su Ebelin tuferi, oni klasični njihovi plavi mali. Zatim Vate tuferi koje znate da stalno kupujem, ovo je ono veliko pakovanje od 100 komada. Zatim ovi Niva koji su iskreno mekše da ih vatevate, svidjeli su mi se. Čini mi se da je ovdje bilo 100 komada, da, 100 komada, odlični su mi. Zatim Mama i Beba, jedna od mojih omiljenih ovih velikih četvrtastih tufera. Ovdje ima 60 komada i uglavnom kupujem u pakovanju ono 1 plus 1 sa onim vlažnim maramicama, također Mama i Beba. Zatim, vlažne maramice, ove male za dezinfekciju, njih uvek nosim u tašni. Zatim, Garnier maska, ova kao noćna neka Hydra Bomb. Nju sam prvi put probala i baš mi se dopala, tako da to je to. Zatim, još jedna, ovo M-Beauty za hidrataciju lica, ko zna koja je po redu koju sam potrošila. Zatim, nešto što sam prvi put probala, ovo je Pure Skin papaja iz Alexander Cosmeticsa. Mislim da je ona bila oko nekih 140 dinara i zaista mi se svidjela. Imala je jako lep miris i hidrirala je kožu. Zatim, ova također M-Beauty Aloe Vera, jedna od mojih omiljenih. Zatim ovo je bila Dermal Herb Collagen Essence Mask sa lavandom iz Alexander Cosmeticsa, ona je 100 dinara. Mislim da mi se samo miris nije svidio jer ja generalno lavandu ne volim, ali ovako mi je bila ok. Zatim jedna muška ova Balea Men. Herbal Botanical Mask, ovo je također M-Beauty, jedna od mojih omiljenih iz ove cele linije. Ona mi baš onako umjeri lice, smiri mi iritacije, tako da mi je odlična. Zatim od Skina Hyaluronic, ova sa hyaluronskom kiselinom. Nju sam isto prvi put probala i baš mi se svidjela. Sad su vam Skin maskice kao i mnogi Skin proizvodi na akciji u DM-u, tako da ukoliko niste probali nešto od njihovog brenda, a želite, sada imate priliku da kupite po nižoj ceni. Također ova avokado iz Alexander Cosmeticsa i ona mi je bila super. Ima dosta ovih nekih njihovih različitih, tako da ja sam nešto izabrala avokado. Volim avokado i privuklo me iskreno ovo pakovanje. Odlična mi je bila. Zatim, ovo sam random potpuno ubacila. Ovo su Ariel kapsule za pranje veša. Prešli smo na kapsule zato što čini mi se da su bolje mnogo nego običan prašak, nekako je i miris veša jači, čini mi se da je mekši veš i da se prosto miris omekšivača nakon novih kapsula više osjeća nego sa običnim praškom. Zatim Camellia vlažne maramice, neke potpuno obične, ne znam nikoliko, 72 komada. Zatim ove Fresh sa kamilicom, isto ok, mada ništa posebno. Bekutan su jedne od mojih omiljenih maramica. Tako da, eto, podsjetila sam se bukvalno kako mirišu, jer ih odavno nisam kupovala, a stvarno volim Bekutan. I ove iz Lilija koje znate da volim, i one vam dođu ono 1 plus 1 sa onim velikim tuferima i to bude nekih 250 dinara u Liliju. Zatim, još jedna ova maskica, ova je bila sa arganovim uljem, ona mi je bila čak i najbolja od svih onih. Zatim imamo
serum za lice, ovo je sa hialuronskom kiselinom, ovo je Velnea serum, 20 ml ima, jako sam ga brzo potrošila i iskreno ne znam da li ću da kupujem neki od ovih njihovih seruma opet, nisam baš nešto bila oduševljena, iskreno. Zatim, dva laka za nokte, ovo je kao gel lak iz Avona, međutim, potpuno se nekako počeo da se razlači kao žvakaća guma, tako da je sad apsolutno neupotrebljiv i zato ću da ga bacim iako nije pri kraju. Čini mi se da nikad ove kao gel lakove ne stignem da potrošim dok ne dospiju to stanje. I Flormar, klasičan crveni koji sam baš dugo mazala, ova nijansa 405 Red Roots, volim ovu nijansu, jako mi je lepa. Ja nisam bila neki ljubitelj crvene boje, ali sam podlegla pritisku i počela da koristim crveni lak. Zatim, Effaclar Duo Plus krema u velikom normalnom pakovanju, koji je moj životni favorit. Zatim, još jedan parfem, da, rekla sam vam da sam potrošila dva, tako da, eto, to je to, to znači da sam mnogo spremala, jer ja generalno posle kuvanja, ukoliko mi je čista kosa ili sam je oprala dan pre toga ili taj dan, naprskam prosto ovaj parfem da mi se ne bi osjećali mirisi iz kuhinje. A zatim potrošila sam Economic 303, ne sjećam se koji je ovo bio, jako je lep, jako sladak i letnji, tako da, eto, to je to. Sad nešto ne koristim parfeme, koristim samo body mistove, tako da, to je to. Zatim, Donto Dent, ova za ispiranje, mislim da ovo da, bila je plava, tako da to je to. Nismo dokupili novu, eto, sad sam se setila, mogli bi prosto da kupimo danas. Zatim, sunđer koji bacam, ovo je Ebelin ljubičasti. Nisam se više ni trudila da ga perem zato što je popucao potpuno dole. Ja sam ga noktima uništila, tako da ga bacam. Trenutno koristim samo Sophie's Choice zato što je fenomenalan, premekan i preoduševljena sam tim sunđerom. Ako mi je nešto bilo highlight za kurs, onda je to definitivno njihov sunđer. I generalno, tek sad sam provalila da nisam ništa namazala na usta, kao sam sela da snimam. Evo, pošto ne volim inače da ih mažem, stavit ću samo sjaj. Da ne bude da nemam ništa, mada se to i ne vidi u videu, ali to je to. Sad kao da nemam usta, potpuno sam i nešto bezbojna, jer nisam skinula puder kako sam se šminkala. Tako da, ja se nadam da će sad video da kreće da mi se prebacuje na memoriju telefona ili šta već, pošto samo 5 minuta. Dakle, u 5 minuta moramo da pređemo sve. Potrošila sam La Roche-Posay ovu micelarnu vodu za osetljivu kožu. Njihove micelarne vode najviše volim, međutim, s obzirom da se sad slabo šminkam, neću da izdvajam toliko novca da bi kupovala tako skupe micelarne vode. Koristim Garnier ili prosto bilo tu neku koju, da kažem, drogerijsku koja mi je pristupačnija. Zatim Nivea Clay Fresh kupka sa džumbirom. Ovo mi je definitivno sad postala jedna od omiljenih, zato što je ovo prva koju sam probala iz te njihove clay linije. Jako lepo miriše, jako osvežavajuće i eto, to je to. Mislim da je onako baš za leto, za ove vrele dane, da vas osveži. Potrošila sam Ebelin aceton za nokte, to je onaj koji stalno kupujem. 100 dinara je, kao što već znate, onaj njihovi proizvod 99 dinara. Još jednu balenu kremu za depilaciju. Potrošila sam Dove Original Desodorans, ovo je onaj kao talk, čini mi se, puderasti miris, klasičan Dove miris, sviđa mi se, sad još jedan Dove imam, kao što vidite, dosta Dove proizvoda koristim. Zatim imam dva Nivea, Pearl Beauty i ovaj Black & White Invisible Fresh Antibacterial Quick Dry.
Takođe volim Niveine, oni su mi u istom tom rangu sa Dav. Sviđa mi se prvo zato što imaju dosta različitih, zato što, eto, cena im je ista, barem ovde kod nas u Trnavi je ista cena, tako da mi je potpuno sve jedno da li ću da uzmem Nivea ili ću da uzmem Dav. Ne vidim nikakvu razliku, super su mi jedan i drugi. Zatim Dry Mineral Desodorants, takođe jedan od mojih omiljenih. Volim sve ove iz njihove linije Velnea, oni su i najjeftiniji, budu nekad na akciji po 130-140 dinara, a mislim da su inače oko 170. Zatim, potrošila sam mleko za telo, ovo je bila limitirana kolekcija, ovo je Mystic Night sa borovnicom, čini mi se, ne, sa kupinom i orhidejom, jako je lepo mirisalo. Samo mi se nije sviđalo što ostavlja onaj beli film, pa morate baš mnogo da razmazujete, ali generalno miris kao miris mi se jako dopao. Zatim potrošila sam Isana kupku ovu sa flamingosom. Ona mirisala kao bombone neke od maline, lizalice, tako nešto. Jako mi je slatka. To sam takođe dobila od Sanje, tako da to je to. Potrošila sam ovaj Baby Love šampon za kosu, bebeći. Sad stalno samo njim perem kosu. Znam da su mu sad promenili pakovanje, sad je kao neka beba u kadi, čini mi se. Tako da to je to, 250 ml ima, cena mu je 200 dinara i definitivno jedan od mojih omiljenih proizvoda za kosu trenutno. Zatim potrošila sam dva balzama za kosu, Nature Box, ovo je sa maslinovim uljem, i ovaj Balea Collagen Power. Sviđaju mi se jedan i drugi, su mi radili dobar posao za lokne, tako da kupit ću svakako jedan i drugi ponovo u budućnosti. Zatim potrošila sam Balea kupku Pacific Vibes, imam još jednu ovu koju trenutno trošim, odlična mi je, ovo ćete vidjeti u favoritima. Zato neću sad da vam pričam mnogo o njoj. Zatim Garnier Botanical Therapy balzam za kosu sa bademom i ricinusovim uljem. Tako da, eto, to je još jedna potrošena stavka za kosu. To najviše trošim, tako mi se bar čini. Zatim potrošila sam Velnea penu za brijanje sa aloe verom za osjetljivu kožu. Ovo je definitivno najbolja penica za brijanje, koja je kao u vidu gela i kad razmažete pretvori se u penu. Nju najviše volim, iskreno, uvek je nekdo oko 250 dinara, čini mi se. Zatim, Curl Enchanting Smoothie, ovo je Shea Moisture sa kokosom i hibiskusom. Potrošila sam ovo malo pakovanje, imam onu veliku kutiju koju nikako da potrošim, jer nekako mi baš oteža kosu, zato gledam da što manje proizvoda koristim. Zatim još jedan gel za dezinfekciju, ovo je Antiseptic Hand Gel sa aloe verom, ovaj kao zelen iz lilija, međutim videla sam da sad više nemaju ovo veliko upakovanje od 100 ml. Ali me užasava to prekidanje konstantno. Potrošila sam Balea ovaj peeling za telo sa mlekom i kokosom, ovo sam imala cijelu liniju, znam da mi je mama kupila za novu godinu. Bilo je mleko za telo, kupka, ovaj peeling i ne znam da li je bilo još nešto. Tako da sam konačno potrošila ovaj peeling. Sve sam mislila kao da ga čuvam, da imam, eto, to neko malo pakovanje za neko putovanje, međutim, od putovanja ništa. Tako da sam ga na kraju potrošila da ne bi propao. Takođe sam potrošila ovo ulje čajevca sa limetom iz Oriflame-a. Ovo je ulje za lice, mažete na bubuljice, na upaljena mesta, jako brzo deluje, sviđa mi se, odličan je, jeste da ima neki jači miris onako, međutim, preživeću i taj miris samo da mi se smiri lice. Mislim da ga stalno imam u katalogu iz Oriflame-a, tako da to je to. I poslednje što bacam, joj, prokuvala sam više od ove kutije na kolenu, je ova paleta Senki. Imam je bukvalno 5 godina i uopšte nisam, čak ovdje sam ja premješala pudere, ne znam što, iskreno, verovatno zato što nisam imala ovu paletu, Sophie's Choice. Nisam je ni iskoristila kako treba, tad sam se generalno baš slabo šminkala i... Šta znam, mislim da sam je uzela, eto, jer tad nisam imala nešto mnogo paleti Senki, trebalo mi je baš nešto, eto, da imam za šminkanje, ali nakon toga sam kupila brdo nekih drugih i ovo sam zapostavila,
tako da ću da se rešim i rok je prošao, tako da, eto, to bi bilo to. Ja sam baš prokuvala, jako sam širom otvorila terasu da se raskladim zbog ovih sijalica. Nije mi uspjelo, ali da, to je to. Prošli smo još jedne potrošene proizvode. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od narednih videa. Do tad nadam se da gledate vlog kao i sve prethodne videe. Ćao!